isto komadi, ja sam ti pjevao cijelu večer. I to su bile 2 svadbe su ti bile. Jedna je bila unutra, jedna je bila van. I ja na svadbi vani, ja pičarce cijelu večer teram. Došli kuma, vamo, nema, znaš, nema ovih, unutra nema, mladenci sami pevaju uznutra. Ja mislim da kuži kurca mula. I tako ti mi, znaš, vani, ja vani meni, od mlade otac meni vani, otac od mlade meni vani, vino nosili, se ja zavodila. Moći Jura, bih te jebe, viš da ti vonim. Čekaj, dečki, sam živjeli prvo. Prosim lepo da se ne bi zapričali bez veze. Baš mi paše. Baš mi paše. Baš mi paše. Ja sam već cijepljen na vino. Ali zadnji put mi je složilo bučičku rižu da sam ponoril. Šta? Da se vozim po boku, ovak sam se vozio po boku, jebati mater. Doj, šta se dogodilo? Znaš kaj se dogodilo? I sad ja velim mlodoj, velim ja njoj, gledaj, malo mi kad projde Daj si pogledać, no. Kad projde dan, a malo je dobra, malo ima krnjave zubake, ali ima lijepu guzicu. Lijepo je, ovak je totalno utegnuto. Rikverc ima dobro. Ja njoj Rikverc vrhunski ima. Rikverc je flex. I ja njoj velim, znaš kao je rekao, imamo posle neke večorce odkrenuli. Oj, kaj me koleno boli. Dečki sam rekao živeli. Bob, pregledaj Bob, ja sam ti ovu guzicu otvorio pipu, jebala ti. Marijane, daj bečaca jedno, molim te jednom bečaca. Ne znam sad ja. Daj sam ispjevaj, koji si zadnji bečac? Ne, čekaj da završim priču pa mu bečaca. Ne, bila je uglavnom svadba je bila za kurac. Bila je, slušaj, i svadba bila za jebe. Marija, nemo cajta. Ja velim bum ja posle neke večorce to. Veli ona more. I sad došlo, prošao Dari, prošle babe spat doma. Ja velim bum ja sad ja ne molim bibičarca jedno 10-20 kod. Velimo na more. Ja došao mužik i mužika špi. Rekao, kaj bute mužikaši svirali, bute kakve pene se zarodili? To ne boju oni. Rekao, dik vas jebi, kaj vas jebe. I ja sam lepo stal pred Vlodinki, pred stol. I ja i 2 prijatelja moji, mi udri. I sad mi tako, znaš, a to ljudi su bili tak nikak nezainteresirani. I ja lepo za njega bečarca. Daj pevaj, od tebe lepo. Da sam znao da bi ovako prošao. Da sam znao da bi ovako prošao. Jebite me ako bi vam došao. Jebite me ako bi vam došao. Ja sam ti tako izašao van. Meni je od mlade otec došao, pružio mi je ruke, rekao si pravi si bečorac. Ti si trebao biti moj. Ili rekao, a Ne, on je zaljubljen v moga oca. Veli on meni, ja i tvoj otec smo 92. smo bili skupa. I kad ja staroga, rekao, da ti znaš za toga trbuvu. Veli on, nikdar nis čuo za njega. A on je zaljubljen v moga oca, on je rekao da smo si oni prijatelji. Ja rekao, ma niste si vi prijatelji. A šta bi si rekao, ovak, Grizman Čelastočić, upek toš. Znaš ja ko ste ti tu veliš? Prav ti veliš. Dečki sam rekao živeli.